Hladovina u bašti Vile Maska u srcu Vračara je idealno mesto da se družimo i sa princezama. Jedna prava princeza, bez krunice na glavi, ali stvarno živi kao princeza i ima neverovatan život, to je Tamara Karić. Tamara Nikolić, koja je postala Karić prošle godine. Lepotica, manekenka, mama, supruga, dizajnerka. Neću te pitati za godine, jako si mlada. Kako je izgledao tvoj život pre nego što si postala Karić? Ja prvo da se zahvalim na svim ovim komplimentima, stvarno divni ste. Samo taksativno navodimo činjenice. Hvala vam. Moj život je izgledao lepo, divno. Mislim, ja sam zahvalna Bogu što sam zaista imala lep, miran život bez ikakvih trzavica. Bila sam model, putovala sam po svetu, imala sam puno divnih prijatelja, završila sam fakultet. Sve je lepo. Ne, mislim, bilo je lepo i tada, lepo i sada. Videla si puno sveta kao model kroz svoju profesiju. Gde ti je bilo najinteresantnije i najbajkovitije? Joj, pa interesantno je bilo svuda. Ja sam svet istraživala tako reći sama. I onda mi je gde god da sam bila, onako, bilo je interesantno da upoznajem nove ljude, da otkrivam nova mesta. Svuda sam se zadržavala malo duže, ali najlepše mi je bilo u Milanu zato što sam se tamo osjećala kao kod kuće. Tamo sam imala prijatelje i bukvalno tamo sam živela. I onda, kada god se vratim, to svaki put kažem, mislim, meni, ja se osjećam kao kod kuće. Kada sletim na njihov aerodrom, ja sam kući. Gde ste se upoznali? U Milanu, ti i tvoj muž Simon? Ne, upoznali smo se u Londonu, ali mislim, on je mnogo pre toga mene video na Facebooku, pa je onda istraživao, tražio i eto, došao je do mene na kraju. Ja odavno nisam videla muža koji sa toliko obožavanja gleda u svoju ženu. To je retkost i ja prosto uživam gledajući vas dvoje. Koliko ste vi zajedno? Jesem, mi zajedno živimo 4 godine u braku. Sada će uskoro druga godina braka. I magija ne prestaje? Ne prestaje, čak se povećava. Mislim da od kad smo dobili ćerkicu, da smo se još više zbližili. Nekako baš smo prava porodica. Planirate li još dece? Mislim, da, naravno da. S tim što ja sam imala malo teži porođaj, pa onako bih volila da sačekam da me prođe. Da zaboraviš ono loše. Da zaboravim, pa onda ono... Inače, naravno, nećemo da ostavimo bez brata i sestre. Trebalo bi da ima. Pre nekog vremena bila je i jedna modna revija u Bel Expo centru gde si ti predstavila svoj novi dizajn. Dizajniraš garderobu i to je jako lepo prošlo. A ja sam primetila dve stvari u tvom logu. Da. Prvo da nisi Karić, kad ćeš to da promeniš? Ne, neću promeniti nikada. Ostaćeš Nikolić za dizajn? Da, zato što ja sam 2013. počela svoj online magazin i tada nisam bila udata i to je počelo sa mojim imenom Nikolić i prosto taj logo je tako napravljen. Drugo, ne bih volila da ga menjam zato što ne bih volila sada da se poslovno stvarujem preko nečeg prezimena, već bih volila eto, da to postignem sama, tako da moj muž se sa tim slaže. To su te Srpkinje samostalne i samouverene. To je to. Kako sam počela, sama ću da završim. Jer kad sam stigla na modnu reviju i videla Nikolić i sretnem Simona, rekao, slušaj, rekao ti, nisi nešto naljutio ženu? Pa ona vratila svoje prezime. Zato sam morala da te pitam i da u ostalom i naši gledalci to znaju. Da, zato je to tako, jer je to osnovano na Nikolić, ja se toga držim. I eto, prosto on se s tim slaže, nema ništa protiv. U logu je i jedna ženska cipelica. Ja sam očekivala reviju obuće. Da li ćeš ti raditi dizajn obuće ili ne? Da, obuća sledi vrlo brzo, ali cipelica je tu da, pošto imat ćemo mušku i žensku cipelicu. Muška onako, znači je to muška kolekcija, ženska je za žensku kolekciju, pa to je neka bila ideja, ali mimo svega. Biće nakita i cipela i svega. Znači, biće svega online. Da, čitava ideja tog Lux2go brenda jeste da se napravi nešto što je izuzetno pristupačno.
Znači, evo ja nosim jedan od komada sa revije. Znači, bukvalno haljine će se kretati od 5.000 dinara do 15.000 dinara. Znači, ništa neće biti skuplje, osim onih haljina koje se rade ručno, to će biti izdvojena kolekcija koja je premium. Znači da svaka devojka može sebi da priušti. Bilo je i lepih trenerki, ja sam to primetila. Da, te prilične trenerke i trenutno imam 100 komada na lageru, bit će još mnogo, mnogo više koje stižu. Cena te trenerke je 8.000 dinara. I svaka devojka to može da poruči online, da je stigne i da ima taj neki delić nečega što onako deluje luksuzno, a što je jako pristupačno. Mislim, prosto nisam želela da sad ja glumim dizajnera koji je, sad ja nisam Dolce & Gabbana ili Cavalli. Ja imam ispod svog brenda pravog dizajnera koji se rešava i koji se time bavi. Ja samo dam ideju nečega što sam ja videla u inostranstvu, što se meni dopada, onda mi smislimo kako ćemo to da prosto dovedemo da bude lepo, a da bude pristupačno našim uslovima. I to je to. Ti se znači prava biznis woman. Nisam, ali se trudim. Imaš podršku supruga. Da. Međutim, tu će biti dve kase ili jedna kasa? Ti si samostalna žena. Ja sam samostalna žena, ali za našu porodicu uvek jedna kasa. Mi sve delimo. A to je lepo čuti. Sve. To je lepo čuti. Uskoro je u planu jedan restoran, vidjet ćete, bit ćete obavešteni, znači radimo punom parom. Rekla si da vas je rođenje ćerkice dodatno zbližilo. Jeste. Kako se osjećaš kao majka? Da li si očekivala da ćete materinstvo promeniti, da će ti dati više snage? Da, ja moram da budem, mislim, ja sam uvek iskrena, ja moram da vam kažem da sam, ja mislila da je moj život gotov. Ja sam mislila da kada budem postala majka, da neću imati bukvalno vremena za sebe, da neću imati vremena za svoj posao, da se ostvarim na tom drugom polju. Mislila sam da, eto, putovanja, sve je gotovo, ja ću biti domaćica, sledeću u kući i sve je gotovo. I mislila sam da će to biti izuzetno teško. Međutim, da budem iskrena, imam vremena za sve, imam pomoć, još sam srećnija nego pre, još sam ispunjenija i ona je unela neku novu radost u naš život koju uopšte nismo mogli da sanjamo. Tako da ja sada baš se osjećam potpuno. Opet da kucnemo drvo. Tako je, evo da kucnemo drvo. Posle ćemo da pljucnemo tri puta iza ramena. Ali to su neke stvari koje su prosto deo naše tradicije. Tako i ne je. Bi trebalo da se kose sa našom religijom i sa pravoslavljem. Pravoslavlje je religija, ja mislim, skrojena po meri čoveka. Jeste. I uči nas da budemo dobri i pravi od nas bolje ljude. Želim ti dobro zdravlje, jer da bi sve postigla u životu, moraš biti zdrava. Hvala vam. Prijatelj ove emisije, Suzanin izbor, je International Health i oni ti poklanjaju jedan fantastičan proizvod. Najsnažniji antioksidans koji se može naći na našem tržištu. Ja ti ga najtoplije preporučujem. Ja ga takođe koristim kada mi je bilo fizički najzahtevnije. Uzimala sam jednu ujutru, jednu uveče i sve sam izgurala bez problema, bez prehlada, bez pada imuniteta. Odlično, to je meni baš potrebno. Baš, jako se radujem. Ti si mlada, tebi ne trebaju, evo ja ću da izvadim umesto tebe, sve iz kutijice. Sve iz kese. Evo, to je taj G132. Odlično. Slobodno ga koristi. Vamex je jedan tranquilans, nešto što može da te opusti ako si previše napet, ali ja mislim da to tebi ne treba. Ali dobro je imati ga u kući, možda će trebati Simonu. Da, to ćemo njemu da poklonimo. Takođe, potpuno, potpuno priroda. Koji je tvoj omiljeni parfem? Joj, to me često pitaju, ali danas kada na tržištu postoje toliko predivnih parfema, ja zaista ne mogu da se odlučim. Nekada mi je ovaj bio Chanel 5, naravno klasika, a danas i Tom Ford i Chloe i, mislim, svi živi parfeme i svaki mi se sviđa. Ja volim i da kombinujem parfeme. Da. I ja uglavnom pratim tu neku cvetnu, svežu notu. Da. I onda uvek imam 2-3 brenda kod kuće. Međutim, pitanje je šta nositi u tašni? Jeste, uvek su veliki, onda nikako nema mesta za parfem, pa su teški, znam. Evo, ekonomik, zato se i zove ekonomik, zato što su mali flakončići u pakovanjima od 20 ml.
razne su mirisne note. Ekonomik parfemi postoje na našem tržištu već 15 godina, ali eto, ja nisam do sada čula za njih. Međutim, počela sam da ih koristim i uvek nosim u tašni. Izvoli, ovde imaš dve mirisne note. Nadam se da će ti se dopasti. Hvala, i da ćeš, da ćeš moći da nosiš u tašni i da koristiš u svakoj prilici. Ekonomik parfemi su kvalitetni, prirodni, koristi se preko 180 mirisnih sastojaka iz prirode. Ili da su jako fini? Jako su osvežavajući. Eto. Divan je. Staviš u tašnu i ne misliš. I sledeći put kad dođeš u Suzanin izbor, dobiješ još dva komada. Vidimo se sutra. Vidimo se sutra. Hvala ti što si bila, hvala što si odvojila svoje vreme i nadam se da ti je bilo prijatno i da si otkrila jedno lepo mesto Hvala u Beogradu. Hvala vam na pozivu i baš sam komentarisala kako je ovo divno, jedna bašta, divno mesto i dolazit ću ovde češće. Hvala ti što si bila, Suzanin izbor. Hvala vama.